može. Julija, Jucko, dođi. Julija, dođi mila. Julija, dođi. Dođi. Zovi je da snimim kako hoda teže. Julija, dođi. Brzo, dođi Julija. Dođi Juco, dođi. Ajde da se počešamo. Dođi Juco, dođi, brzo Juco. Dođi Juco. Ne to, ne. Dala sam joj ove tablete za gliste. Stavila sam za buve, jer su gliste su imali baš na kancelariju. Juco, ne možeš da piješ Juco. Idemo tamo. Dođi Jucko, dođi. Dođi. Ajde Juco. Juco, dođi. Ajde Juco. Dođi brzo. Dođi vamo da piješ vodu, evo. Jo, srcko mali, Juco. Ajde Juco. Dođi, gledaj ga. Ajde Julija. Kao prosence, gledaj. Evo Julija ovde voda, dođi. Dođi Juco. Deponija.